Oh ne! Hier debil! Fuck, a sam, ne si nisam rado hasiđa. A, revive, boš mogu. Sam lafu i čes. Ok. Oh my god. Jeeej! Ja ne moram lafa čes, če ih imao pred tom po bow, pa lafa se zvredno še mene tam ubije. Kako sam jes un kill dubu, jesam tko hasiđa strelio nekak je pa če recoil šao na njegovo glavo. Wow. A ne poznavaju, to je bilo hilarious. To baš vidim.